Naš žiri imao je veoma težak zadatak, a uskoro ćete saznati I rezultate. Sami organizatori potrudili su se da obezbede I zaista vredne nagrade. Svi znamo da su na ovom sajmu zapravo svi pobednici, ali I pored najboljih po mišljenju žirija I ove godine nagradit ćemo I najlepši štand. Nagrade su inače obezbedili Prostravel, kompanija Tiger Tires, Dunav osiguranje I kovačka zanatska radnja As Knife. Stručni žiri je ove godine radio u sastavu. Profesor Branislav Zlatković, Predrag Petrović, Miljan Kostić, Tomislav Stevanović I Dragan Stojanović. A sada prelazimo I na dodelu. Prvo dodeljujemo po običaju poklon paket za najlepši štand. Nagradu će uručiti naš promoter sajma Zoran Kesić.